Američki državni sekretar Antony Blinken boravio je u sredu veče u Skoplju pred današnji sastanak šefova diplomatija OEPS-a i sastao se s makedonskim ministrom spoljnih poslova Bujarom Osmanijem, ali je posle neformalne večere napustio glavni grad Severne Makedonije pre dolaska ruskog kolege Sergeja Lavrova. Večeri u Skoplju prisustvovali su, osim Blinkena, koji je posle Skoplja doputovao u Izrael, šefovi diplomatija Evropske unije Velike Britanije Josep Borrell i David Cameron, nakon čega su sva trojica napustili Skoplje pre nego što je stigao Lavrov. Ranije se najavljivala mogućnost da se Lavrov i Blinken susretnu u Skoplju, ali je visoki zvanični State Department rekao u sredu da se taj susret ne očekuje. Blinken se u Severnoj Makedoniji susreo i sa premijerom Dimitrom Kovačevskim. U glavnom gradu Severne Makedonije se danas održava ministarski savet OEPS-a, gde će se promovisati bezbednost, stabilnost i saradnja među državama članicama. Lavrov je nakon odlaska Blinkena sleteo u Skoplje, ali nije išao preko Bugarske, već je preko vazdušnog prostora Grčke došao u Severnu Makedoniju. Avion kojim je Lavrov doputovao u Skoplje preleteo je oko 4000 km i preleteo je Tursku i Grčku, iako je prvobitno bilo planirano da se do Skoplja leti preko Bugarske, a let je zbog toga trajao više od 5 sati, preneo je TAS. Ruska novinska agencija navela je da je bugarska strana odbila da otvori svoj vazdušni prostor za avion Lavrova ukoliko se u njemu nalazi portparolka Ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova. Dozvola se daje ruskom ministru spoljnih poslova Sergeju Lavrovu i delegaciji koja ga prati za učešće na sastanku u Skoplju. Ova dozvola se ne odnosi na direktorku odeljenja za informisanje štampu Ruskog ministarstva spoljnih poslova Mariju Zaharovu, koja se nalazi na listi sankcija Evropske unije. Eksperti međutim smatraju da ovaj potez nije povezan sa sankcijama jer je i Lavrov na crnoj listi Evropske unije. Verovatno se zvanična Sofija plaši Zaharove čak i kada samo leti iznad Bugarske, rekao je neimenovani diplomatski izvor dopisniku TASA. U ruskoj delegaciji je oko 80 ljudi. Severna Makedonija je privremeno ukinula zabranu ruskih letova kako bi omogućila ruskoj delegaciji da prisustvuje samitu OEPS-a, iako su sankcije za druge letovi dalje na snazi. U Skoplju se očekuje učešće oko 1000 delegata, a Osmani je rekao da ne postoji zemlja koja će izostati sa ministarskog samita. Osmani je rekao da će i Baltičke zemlje i Ukrajina, koje su najavile odsustvo ministara spoljnih poslova, imati svoje delegacije sa punim pravom odlučivanja u Skoplju. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.